jako dobro, jučer se čuje upravo došla. I ono što treba istaknuti posebno, dakle, kroz ovu krizu vidimo jako dobro i korona krizu i globalnu krizu i treba istaknuti da je tu na čelu tog resora još jedna nestranačka osoba ministra i sve zasluge za ovu situaciju kako vidimo idu njemu i čitavoj vladi na čelu Zamislite da je neko drugi bio u ovoj kriznoj situaciji na čelu vlade. Nikad veći kreditni rejting. Dakle, to ima sve, čitao ovu sliku optimizma.